Dame i gospodo, u Narodnoj skupštini u poslednjih nekoliko meseci vlada jedna potpuno zatrovana atmosfera. Jedna atmosfera u kojoj Demokratska stranka pokušava da izvrši linč i Aleksandra Vučića i svakog ministra koji pripada Srpskoj naprednoj stranci i svih drugih ljudi koji su funkcioneri naše stranke. Naime, direktan televizijski prenos koji postoji iz sednica Narodne skupštine, Demokratska stranka brutalno zloupotrebljava, pokušavajući da nazivajući Aleksandra Vučića i druge ljudi iz Srpske napredne stranke i diktatorima, i zločincima, i danas, kao što je rekao šef poslaničke grupe Demokratske stranke, fašistima, odnosno da pokušavamo da stvorimo fašizaciju našeg društva, pokušavajući da na takav način uvrede i nanesu najteže moguće kritike Srpskoj naprednoj stranci koje ničim nisu potkrepljene niti su zbog bilo čega osnovane, pokušavajući da prikriju svoju odgovornost za teško stanje koje smo zatekli u našoj zemlji i u našem društvu. Nezaposlenost koja je 2008. godine iznosila 13% i za vreme katastrofalne vladavine Demokratske stranke do 2012. narasla na preko 26%, znači više od duplo. Nezaposlenost koja je prouzrokovana time što su zbog svoje katastrofalne vladavine uništili 400.000 radnih mesta. 400.000 ljudi u tom periodu ostalo bez posla, uništenim fabrikama koje su ili prodavane u bescenje, ili odvedene u stečaj, ili potpuno nestale. Ne treba posebno da pričamo o tome, svedoče i brojni ljudi koji su danas sve ono što su zidali izgubili, jer su te fabrike uništene baš u tom periodu. I onda se danas Demokratska stranka pronalazi da drži lekcije bilo kome. Kada je Zoran Babić govorio o genocidu na radnim mestima, nije rekao da je bilo ko iz Demokratske stranke bilo koga ubio. Niti to bilo ko misli da je neko nekoga ubio. On je iskoristio jednu metaforu govoreći o radnim mestima koje su uništene. Govoreći o radnim mestima koje su bespovratno nestala i stotinama hiljada ljudi koji su ostali na ulici zbog vladavine Demokratske stranke. Međutim, ja mislim da je ovaj novi talas uvreda koji Demokratska stranka u medijima pokušava da izvede i protiv Aleksandra Vučića i svih nas ovde u poslaničkom klubu i svih drugih funkcionera Demokratske stranke, upravo posledica jedne druge stvari. Kao veliki vešti majstori manipulacija i marketinga, zabolela ih jedna stvar za koju građani Srbije ranije nisu mogli da čuju. A to je da je Dragan Đilas u periodu od kako je na vlasti zaradio u samo jednoj firmi, u Direct Mediji, 38 milijardi dinara. I da budem veoma precizan, pokazat ću vam kako je to izgledalo. Direct Media 2003. 76, po podacima iz Agencije za privredne registre, 76 milijona 903.000 dinara. Zatim, 2004. 324 miliona, pa 2005. 2 milijardi 255 miliona, to su bile te divne godine, to nijedna druga firma u svetu nije uspela da napravi takav napredak, osim Dragana Đilasa. Zatim 2006. 3 milijardi 452 miliona 711 hiljada, pa 5 milijardi 284 miliona 798 hiljada 2007. u trenutku kada je bio ministar za nacionalni investicioni plan, pa u trenutku kada je postao gradonačelnik 5 milijardi 591 milion 2000 dinara, pa 2009. 5 milijardi 274 miliona, pa 2010. 5 milijardi 790 miliona, znači ne miliona, milijardi, milijardi, pa onda 2011. 5 milijardi 577 miliona, pa 2012. i to u trenutku kad se vlast promenila, 5 milijardi i 116 miliona. I to vam dođe na kraju 38 milijardi i 938 miliona, gotovo 39 milijardi dinara u periodu od kako je on i njegova stranka na vlasti. I meni je jasno da je mnogo bolje da se priča o bilo čemu drugom nego o milijardama Dragana Đilasa. Ja znam da ga to užasno boli, zato što je nemoralno, ako ništa drugo, nemoralno je da u trenutku dok vaš narod
gubi radna mesta, dok je vaša vlada vodila firme u stečaju i propast, nemoralno je u tom periodu sticati milijarde. To je nemoralno. Drugo, koja je to uspešna firma, koja je to druga firma bila toliko uspešna u Srbiji da stiče tolike milijarde u jednom veoma kratkom vremenskom periodu? I naravno, nikad nismo dobili ni odgovore na pitanje. Čuli smo pre nekoliko meseci da čovjek prodaje svoju kompaniju. Pa na to pitanje više nema, niti se pojavlja u javnosti, niti ima odgovor. I očigledno da je to isto bila obmana. Ta kompanija očigledno i dalje u vlasništvu Dragana Đilasa. I to su suštinski razlozi zbog čega se vodi medijska haranga protiv bilo koga ko se usudi da postavi takva pitanja na koja nema odgovora. Nema ozbiljnog odgovora. O pitanjima iz oblasti korupcije. Pošto sam ja se izuzetno uzbunim kad čujem korupciju. Neki drugi se uzbude za neke druge stvari. Ja se uzbunim kad čujem reč korupcije kada vidim da se u nekim i beogradskim javnim preduzećima i drugim da se stvarala užasna korupcija. A stvarala se. I na ta pitanja nema odgovora. A nije odgovor, znate, ja na to neću da odgovaram. To pokazuje da suštinskog odgovora nema. Dakle, mislim da je ono što suštinski smeta i Draganu Đilasu i Demokratskoj stranci ovih 38 milijardi za nekoliko godina, jer to drugi ljudi nisu mogli ni da sanjaju. A jednom čoveku sa prosečnom platom je potrebno 74.000 godina da to zaradi. Sa prosečnom platom danasom od 42.000 dinara. 74.000 godina. Za taj novac može se sagradi u Beogradu 350.000 kvadratnih metara po ceni 1.000 evra po kvadratnom metru. 350.000 kvadrata. Pola Beograda možete sagraditi za taj novac. I to je suštinski ono što boli. Izvolite ako vi imate neko pitanje. Kao potpredsednik Srpske napredne stranke. Gospodin Babić je veoma jasno rekao da je mislio na metaforu i on lično, ako ste gledali njegovu jutrošnju emisiju na B92, jasno je ponovio i jasno je rekao da je mislio na metaforu. Evo ja vam kažem, nismo mislili da je bilo ko iz Demokratske stranke bilo koga ubio, ali da li su uništili radna mesta, uništili su. Njihova nesposobna, katastrofalna vlada je uništila radna mesta, uništila. Ovo je jedna isforsirana tema koja služi da prikrije korupciju, koja služi da prikrije sve ono što je loše rađeno u prethodnom periodu. I bolje da se priča o bilo čemu drugom, meni je to jasno, nego o milijardama Dragana Đilasa. Ali mi nećemo odustati da postavljamo pitanje. Da li misli da je moralno da u gradu koji je postao siromašniji, gradonačelnik tog grada i prethodno ministar, postaje milijarder? Mislim da sam vrlo jasno odgovorio. Ja sam rekao, dakle, mi uopšte nismo pokrenuli temu na takav način. Demokratska stranka pokušava da tu temu pokrene, iako je danas Borislav Stefanović nas optužio da smo fašisti. Pogledajte stenogram onog što je rekao. Čovjek je rekao da smo fašisti. Pogledajte atmosferu koja vlada u Narodnoj skupštini. Svakoga dana Aleksandra Vučića po 1.000 puta nazivaju diktatorom. Po 1.000 puta. Govore najstrašnije stvari i očekuju da mi sedemo u klupama i da to trpimo. Da slušamo i da se osmehujemo ljubazno. Podsjetit ćemo ih na ono što su radili. Nisam ja vodio vladu od 2008. do 2012. Nisam ja vodio ni agencije, ni javna preduzeća, niti sam ja odlučio o tome. A ni Aleksandar Vučić, ni ja nismo napravili firmu koja danas može da se pohvali milijardama. Nemamo nikakvu firmu. Ali je Dragan Đilas ima. Ja znam da to smeta. Jer sam siguran da niko ni u Demokratskoj stranci ne može da nađe opravdanje da kaže da je potpuno normalno da se neko u vlasti toliko obogati. Nije normalno. U kojoj to drugoj zemlji demokratski uređeno može da se kaže da je prihvatljivo i da bi građani to sa oduševljenjem prihvatili? Izvolite.
ali ne radi se uopšte o pronalaženju druge reči. I ne želim da bilo ko spinuje ovu temu. Mi nikoga nismo optužili da je počinio genocid. Izvinite, to je velika razlika. Vi znate šta znači reč genocid, mi to nismo, mi nismo redili da je bilo ko iz Demokratske stranke bilo koga ubijao. To nismo rekli. Mi smo rekli genocid nad radnim mestima. Znate, to je, ako neko hoće da to zloupotrebljava i da sad to vrti i okreće na hiljadu načina, u redu. Da li su radna mesta nestala? Da li ih je bilo 400.000 manje u vladavini Demokratske stranke? Jeste. Ja znam da je to veliki problem za njih. Ne mogu da se pohvale sa 400.000 radnih mesta više. Mi smo smanjili nezaposlenost u vreme ove vlade. Da li je sve idealno u Srbiji? Nije. Ali je manja nezaposlenost nego što smo je zatekli. I radit ćemo da se smanji još više. Izvolite. Pa ne bih, izvinite, ali stvarno mislim da je besmisleno da 50 puta odgovaram na ista pitanja. Izvolite. Ja još uvek nisam video, naravno, Narodnoj skupštini još uvek toga nije došlo. Mislim da sa radnicima treba da se razgovori sa predstavnicima sindikata o tome da se napravi jedan održiv sistem u Srbiji koji će omogućiti da investitori dođu i da otvaraju radna mesta. A što se tiče svih prava, o tome ćemo razgovarati mi ovde u parlamentu kad budemo videli. Ja još nisam ni video, pravo vam kažem, taj nacrt, nisam video kako izgleda taj predlog, pa ne bih mogao direktno da ga komentarišem. Ali mislim da je legitimno se svi bore za to da se u Srbiji žive bolje, da se omoguće i bolja prava, ali da se jednako tretiraju i oni koji treba da investiraju i da zapošljavaju i oni koji misle da treba da štite svoje stečena prava. Mislim da je to potpuno legitiman stav sindikata i to je njihov posao. Izvolite. Ne, ova retorika, ovo je, da kažem, ovo nešto se dešava, je, pravo da vam kažem, reakcija na ono što se dešava u poslednjih nekoliko meseci. Ja i kao predsednik parlamenta pažljivo slušam šta se dešava u Skupštini i nema dana. Ne, to se desilo ovde, to se desilo ovde za mikrofon, tu nemamo pravo, ali ne mislim da je iznošen, da je bilo kakvo kažnjavanje te vrste. Uzeo sam statistiku, pravo da vam kažem. U prethodnih, u mandatu, od kako smo, da kažem, kako sam ja predsednik parlamenta, 10 poslanika Demokratske stranke i 9 poslanika Srpske napredne stranke su kažnjeni opomenom. Gotovo identično. A da vam pokažem statistiku kako izgleda za prethodni saziv. Taj divni demokratski saziv u kome je Demokratska stranka vladala. Pa to su stotine opomena samo u opoziciji. Tu jedan poslanik nije opomenut iz neke druge stranke. Nijedan. Ja ne želim, ja se s teškom mukom prisjećam, to je nešto što je teška i ružna prošlost naše zemlje, ali ja hoću da vam kažem da u ovom trenutku je ovo reakcija na jednu užasnu atmosferu pokušaja linča koje je Demokratska stranka sprovodila. Što se tiče izbora, mi još uvek nismo razgovarali, vi znate, kod nas u stranci se to ne događa na konferencijama za štampu, mi na stranačkim organima donosimo odluke ko će stranku predstavljati i imamo vremena za tu odluku, bit će u zakonskom roku. Pa ne bih da licitiram terminima, pa posle da me podsjećate, kažete, rekli ste za mesec, a nije, prošlo je mesec. Dakle, kada stranački organi o tome budu odlučili, ja ću vas o tome obavestiti. Hvala vam.